Evo nas ponovo u Zebodenu. Samo da nađem ovde olovku, papir, naočare, bubicu i sve one stvari koje su neophodne za komentar ove utakmice. Dakle, 1-1. To je treći susret Čukaričkog na pripremu u Sloveniji, pa malkice u Austriji. Posle ove utakmice igraju u jednom austrijskom selu, neke 50 km od granice sa Slovenijom. Stranović. Sve zajedno nekih stotina kilometara od Bleda, poveli su Rusi, Arsenal. U 43. minutu, minut kasnije izjednačio je Vidosavljević. Tako da je to najrealniji rezultat prvog poluvremena, koji smo videli prilike iz jedne za druge. Možda su bile malo izglednije prilike one fudbalera našeg tima. Ali sve u svemu jednu zanimljivu utakmicu, onako pravo prvenstveno, što bi se rekla, otprilike kao što se vidio i početak drugog poluvremena, tako se igralo, znači čvrsto, nema praznog hoda, teško se prima svaka lopta, teško se dodaje, asistira i tako dalje i tako dalje. Vidimo novog igrača u ruskom timu, to je broj 29 Banda, tako se zove ovaj momak koji očigledno dolazi sa afričkog kontinenta. Stevanović i Banda. Banda je brz, vidi se po njegovoj konstituciji, po grazi i po pokretima. Ovo je Kangva, momak koji je igrao prvo poluvreme, i to Kings. Njegov brat Kanga Evans je napustio igru, umesto njegov je ušao Banda. Ostali su manje više tu. Šamov, Sukanov, Stepanov, Dobnija, Sokol, Kangva, Kings, Pantelevi, Hlušević, Markov. I samo da vidim gde je kapiten broj 8 izašao Pančenkov. To ćemo da proverimo, kao da vidim novog igrača, ili je to zaista Pančenkov. Ne, mislim je novi igrač tu sa brojem 16, samo se okrene da vidimo da li je to taj. Sok, skok Kembela i Dovnije. Vidosavljević. Faul u napadu. Ne, ipak je tu Pančenkov. Tako da je to sastav ruskog tima, što se tiče Čukaričkog. Dakle, na golu je Belić koji je zamenio Petroviće. Onda su tu u poslednjoj liniji. Prekšaj za Ruse. U poslednjoj liniji su, dakle, Šapić i Tarnasijević kao štoperi, pa onda Stevanović desno, levo je Roganović, ispred njih su Docić i Mijajlović, pa onda desno Kembel, u sredini Vidosavljević, levo Janković i na istoreni je Jovanović. Nije uspeo Stepanov, zadrži u loptu. I dalje prilično toplo u Zebodenu. Rekao se već da je malo zahladnjalo na Bledu, tako da je padala kiša noćas i udarali su gromovi u toku današnjeg dana. Odličan pas na stranu za Roganović. Samo vidimo da li će stići do lopte pre Hluševića. Stigao je pre, ali je završio van terena i lopta pripada Rusima. Pokvarilo se vreme, manje temperatura bilo na Bledu. Sa nekih 30-32 spala je na 20 stepeni, što je sjajno. Iako je noću temperatura tamo ok, tako da može normalno se spava. Evo, igra se dalje. Tak, je sudija na kraju dodelio loptu, pošto Janković nije se izašao van terena Arsenalu. Ovde peče sunce u ovoj situaciji, iako je neki pola sata pre početka utakmice padala kiša. Ali dobro, to je planinska regija, tako da su te temperaturne i vremenske promene potpuno normalne. Ali, boga mi, ovo sunce na ovoj utakmici danas, pošto ono počelo 17 sati, je baš ovako naporno, moram da vam priznam. Ponekad, kao u ovom trenutku, recimo, osetimo blagi vetar, ali to je bilo to. Tako da igračima nije lako. A prekšao je to bio koji je napravio Sokol. Prvo je uzao loptu, posle napravio faul nad Jovanovićem. Ali dobro, igra se i dalje. Docić. Kembel nije prihvatio loptu. Yeah.
prekršaj je... Ne, nema faula, meni se činilo da je napravljen faul nad Roganovićem i ovo je sada prilika. I dalje prilika za Ruse, ali je Stevanović uspio zakačiti loptu. Mislim da je malo pre, ne znam kako sudija to nije video, jedan od igrača ruskog tima zakačio po nozi Roganovića, mislim mi smo to odavde videli. Izašla na promjena i kod golmana Rusko, to je Lavašov, branio Šamov u prvom poluvremenu. Vraća se Roganović. Na klupi Čukaričko nalaze se Belić, Čolović, Tošić, Lukić, Rigelaš, Radojičić, Nadijaje, Drezgić, Nikčević, novi korner. Kajević, Rakonjac i Savić. Tu je takođe i Kovač. Vidjet ćemo koga će da ubaci u nastavku igre trener Đorđević. Na prvu stativu Campbell, evo je sada prilika za kontru. Pokušao je taman da gurne loptu pored Kangve Campbell, ali nije uspeo. Docić. Dobra lopta za Vesaljevića. Vesaljević. Nije se okrenuo na vreme da vidi Jovanovića kome je dolazio sam. Roganović ka Dociću. Mislim, nije izveo dobro aut Roganović. Ajde dalje, bre. Tanasijević je dobro skočio, Pančenko, da li će stići Milović ovu loptu, ne ipak, ali Stevanović je uspeo da bandu izreguliše. Campbell izlazi iz igre. Mislim da ulazi Savić. Savić do sad nije igrao na prvoj devet utakmici. Mislim što kasnije malo priključio ekipi s obzirom da je bio sa mladom reprezentacijom Bosne i Hercegovine. To je momak koji je još kao mladinac bio u Crvenoj zvezdi. Onda je prodat u Belgiju. Nije tamo baš odigrao. Što je potpuno logično za većinu mladih momaka tog tipa, vratio se ovde u zemlju i došao u Čukarički. Ne znam šta pokazuje sudija sad. Verovatno neka bezvezna primetba, ali dobro što radimo. Odlično Jovanović. Stevanović ne prošao ovaj pas. Levašov. Kangva. Roganović. Vučević. Možda bio najopasniji, ne samo zato što je dao gol u tim Arsenala, već se dosta dobro kretao, asistirao je, borio se, ulazio, centrirao. Broj 82 u tim Arsenala iz Tule. Arsenal ekipa koja spada među stabilne superligaše u Rusiji, pošto već 5 godina igraju kontinuirano u društvu najboljih. Grad se nalazi u u Tulskoj oblasti, neki 200 km južno od Moskve. Savić.
pokušao je driblo Savić, što se nije ispostavilo kod dobre varijante, pošto se ponovo uzeo loptu i sada je Savić vratio loptu. Broj 3 je Sokol. Kangva. Levašov. Ka Pančenkovu, ali kapitan Arsenala nije prihvatio loptu. I dalje 1-1. 55. minut meča. Mislim da je Marko malo pod rukom prihvatio loptu, ovo je dobro. Docić. Mijajlović. Ka Janković, ubacuje se Roganović. Čenkov. Čeka loptu Pančenkova, ali ona nije stigla od njega, Stepanov. Ja, mi smo dovde čuli Belića, kad kaže da je moja golman mora, tako da... Za Urla, i zbog svojih, i zbog protivničkih igrača. Te problem u komunikaciji često možda bude vrlo ozbiljno problem za čak i dobru ekipu, ali ukoliko ne komuniciraju dobro, ukoliko je golman nije dovoljno jak glasovno, može doći do strašnih nesporazuma. Šapić, lepo je spustio loptu Stevanoviću. Banda. Kangva. Niče lopta, ali na kraju ostala u nogama fudbalera Arsenala, koji na početku drugog poluvremena, koji na početku utakmice ima nekako više loptu u svojim nogama, u smislu kontrole iste i pokušaja da dođu do napada. Stepanov. Banda. Šapić. Nezgodna situacija, već je padao, tako da je bila najbolja varijanta koju je mogao da otkloni opasnosti svog peterca. Pantelejev, daleko od golmana Levašovu. Dovnije. Tanasijević. Mijajlović. Ipak su zadržali loptu preko Kuševića, fudbaleri Arsenala, i ona sada pripada ponovo timu iz Tule. 60. minut utakmice. I evo sada novih izmena. Izlazi Jovanović, što znači verovatno ulazi Rakonjac. I izlazi Vidosavljević. A trebalo bi da uđe Kajević. 7:20, tako da su to...
dve izmene u timu Čukaričkog. Dosta se žestoko borio Jovanović u ovoj utakmici, imao je dobar pokušaj glavom. Ovo sad glupe situacije koje mogu da naprave problem, ostao je na zemlji Roganović, pa izgleda da ga udario ruski igrač. Pravilo je na prijateljskim utakmicama pripnog karaktera da i kad se dobije crveni karton, ako ga bude dobio ruski igrača, delujem odavde da bi trebalo da ga dobije, da se dozvoli izmena. Znači da ne igraju se igrače manje, jer to nije poenta priprema. Ćemo da vidimo kako će odreaguje sudija. Roganović je pao kao da ga nokautirao ruski igrač, ali videli smo pokret rukom sad. Nismo bili blizu, pa ne možemo, ili glavom ga udario. A glavom ga udario. To je onda zaista start za isključenje. Iako mi se čini da Mijajlović je bio tu. I Roganović se vratio. Mislim, je tu bio Markov. Da, Mijajlović i Markov su još malo primali duel, tako da... Tako da bi to bilo to, otprilike. Ostaje sve isto kao i pre. Dobro je da se ovakve utakmice ne pretvore u tuču koje se, nažalost, često dešavaju na pripremama, ali tek i polovina priprema. To se uglavnom dešava u poslednjim utakmicama ili poslednje utakmice kad su igrači već umorni, nervozni, da čekaju idu kući. Pantelejev, Šapić. Odličan pokušaj. Odličan pokušaj i Sukanova. Belić je odbranio, nije htjela hvata, nego boksovo. I sada još jedna prilika, međutim, lopta je prošla pored Markova, tako da ostaje dalje 1-1. Mislim, se sprema nova izmena i moguće će Markov izaći iz igre, tako je. Izvodi ga trener Parfenov. Nije nešto ni odigrao. Mislim, trebalo da ga izmeni u svakom slučaju, a vratno ga izmenio zbog ove malo pređašte situacije. 63. minut utakmice, 1-1. Belić. Kangva je zahvatio loptu. Roganović. Prekšaj. Prekšaj nad Jankovića napravi Sukanov. Rakonjac je izašao s loptom u aut. Za Čukarički. Čekao sam da vidim šta će dosuditi sudija. Docić je bio u tom duelu malo pre. Kajević stigao je pre lopte. Ma
još 25 minuta da vidimo da li će još neko postići gol u ovom meču. Moguće. Mislili smo da neće biti gol u prvom poluvremenu, pa su pala dva za 3 minuta. Stevanović. Docić. Savić nije stigao do lopte. Savić onda je napravio faul nad Sokolom. I lopta pripada Rusima. Spremaju se još dve izmene u timu Čukaričkog. Mislim da sam video Čolovića i Kovača. Što znači da će izaći Janković i čini mi se Milović. Mijajlović, pardon. To je sve isto, nema neke promene. Igrači koji pokrivaju, oni koji ulaze pokrivaju, to je zamenjuju igrače koji pokrivaju isti prostor, koji su pokrivali, hoću reći. Banda. Stepanov. Kantelev. Tudori je igrač sa brojem 30 koji je malo prošao igru. Rumun, inače. Zamenio Markova na mesto Špica. Kangva. Visoki je Tudori, je baš se zagrevao pre početka utakmice zajedno sa Čavušićem. A Kovač nije video. Zaleteo se i praktično je uručio šamar Pančenkovu. Ima tu neki 25 metara otprilike. Za Pantelevo možda bude vrlo lepa prilika za slobodan udarac. Iza dešnjaka. I to šut praktično po sredini, tako da Belić nije imao nekih problema. Čukaričkom su zadovoljni nastupom golmana. Belić je došao sa strane kao iskusan čuvar mreža i on je tu. Kad zatreba, ono što bi se rekao, Petrović je dobro branio prošle godine. Koliko ode, tu je Mićović. Četvrti godine je Kaličanin. Dovnija je faulirao. Baš se onako skočila je cela klupa Čukaričko, pošto je bio jedan klizeći start. Na Cavić. Jedanput su svi začutali. Žuti karton je dobio Dovnija. Igra se dobro 90 u timu Arsenala. Još 20 minuta ima da se igra. Upozoravaju Bandu da čuva Savića koji je bio pored out linije. Docić. Kovač. Docić. Za Savića. Ovo je plika za dobar centar šut. Rakonjac sa Kovač. Nema niko na drugoj stativi. Roganović je malo preprošao. Ne, Savić. Plika za Stevanovića da vidimo. Thank you.
Još jedan prekid. Izlazi strelac jedinog gola za Arsenal. Hlušević. Da vidimo ko će ga zameni. A ne, ipak izlazi Kangva. Ja se izvinjam, Hlušević je krenuo, pa je napravio neverovatan manevar, ostao u igri, a da vidimo samo ko više igra sa njim terena. Broj 20. A to je Čaušić. U trenutku sam zaboravio da je Čaušić broj 20, da je Čaušić u igri. Čaušić je bio u trenutku i u Zvezdi, u trenutku kada je Zvezda igrala i Ligu šampiona. Iskusan igrač. Nije baš pružio ono što se od njega očekivalo. Bar ono što su očekivali Milović i Mrkela, koji su bili za to da, da on dođe u Zvezdu. Aut je za Čukarički. Savić uzeo loptu. Odličan pas. Možda jako za Stevanovića koji neće stići loptu. Dobra ideja, ali bila je to jaka lopta. Tudorije Šabić malo pro duelu. Ili Kovač odlično uzeo loptu. Kovač. Savić. Kajević. Čolović. Kajević. Savić je sam na levoj strani. Ide vidimo sad. Savić je 1-1. A Risokanov se odlično postavio. Dobra prilika u 29. minutu drugog poluvremena. Korner. Docić kod lopte. Odličan skok. Odličan skok. Savić je međutim odbranio je i to vrlo dobro golman Levaša. Lopta išla u njega. I to mu je pomoglo da dobro interveniše. Odavi se čim od lopta sigurno ulazi u gol, međutim ne. Išla je direktno golmana i ostaje 1-1 i dalje. Zašao je Docić, a ušao je Lukić.
Lukić je pobegla mu lopta. Na kraju napravio prekršaj. Imao čistu loptu, ali mu je skočila nekako nezgodno. Tako da će sada Pantelejev izvesti još jedan prekid. Pantelejev koji je zadužen za prekide u timu Arsenala. Stepanov. Prekršaj je, lopta pripada fudbalerima Čukaričkog. Faul na Savić. Ulazimo u posljednjih 15 minuta utakmice. Treneri su izvršili izmene u jednom i drugom timu po jedno 5-6 izmena, tako da intenzitet igre, tako reći, ostao isti. Ipak su ovo igrači koji konkurišu ozbiljno za prvi tim, tako da nema neke razlike u intenzitetu i u kvalitetu trčanja. Otišla je lopta, ne znam što se nalazi ono preko puta. Ovdje neka mala kalica ili nešto slično. Čovjeko je malo pre dobro odložio loptu. Banda. Stepanov ovdje pored, ispred nas ono što bi se rekla. Prekršaj Lukića. Tudori je Ali Tanasijević dobro interveniše. Roganović. Kajević, Čolović, opet Kajević, Rakonjac, dobar pokušaj da se nađe Kajević, ovo je stvarno da je lopta ostane Kajević u nogama, Banda teško može stignu u loptu, mogu to brzo iza njega. Čolović. To je dobar pas, ali nije stigao Rakonjac da čvrkne ovu loptu, da upotvorim taj izraz. Ovo su najgore lopte za golmana, pošto idu paralelno sa golom, iako je neko zakači i automatski ulazi u gol. Ali to se ovaj put nije desilo, tako da se ide 1-1, 10 minuta do kraja meča. Čukarički Arsenal Tula 1-1. Thank you.
Tudorije prekršaj nad rumunskim internacionalcem. Sokol, Stepanov. Zanimljivo da je trener Parfenov ostavio celu poslednju liniju da igra, tako reći, celu utakmicu, dakle štoperi Sokoli Dovnija i bekovi Sukanov i Stepanov. Čaušić. Čekom nije uspeo i da vidimo sada. Čolović ne može da stigne, ne može. Može da stigne do ove lopte Čolović. Kovač, ide Kovač i dalje. Pardon, to je Savić koji ima samo Kovač. Ali odlučio sam Savić da završi ovu akciju i u 37. minuta drugog poluvremena. To je 83. minut meča, 2-1 za ekipu Čukaričkog. Bravo Čolo! Prvo Čolović uspeo sjajno da stigne ovu loptu. U trenutku mi se činilo da, će teško moći, međutim uklizao je i dao je sebi for. Savić je bio brži od jednog od štopera. Bravo Sava! To bio Sokol. Ali nastavio igru što najbitnije, a onda je odlučio da sam završi. Pošto imao dosta prostora da plasira loptu, one od stative otišao u drugi deo. Drugi deo gola i dakle 2-1 za Čukaričke. Eto, uspjeli su lepo da preokrenu rezultat fudbaleri Čukaričkog. Popčenko. Tanasijević. Čaušić. Bravo, Joco! Rakonjac. Kajević. On je očekivao na ovu stranu loptu Rakonjac. Ovo je jedna sjajna prilika za fudbalere Čukaričkog da vidimo da li će to biti gol. Čolović! Odlična akcija fudbalera Čukaričkog, zaista. Mislim da je Kovač bio taj koji je prošao po levoj strani. I Čolović je u 85. minutu doveo ekipu Čukaričkog. Sada već, pa rekao bih tako reći, ubedljivo vođstvo od 3-1. Bravo, Beli! Bravo, Boske!
Prekršaj Stevanovića. Ganović je najgore prošao na ovoj utakmici, jer ovo je treći ili četvrti put da se nalazi na travi, da dobije udarac očigledno. Čekam da mu bude ukazana pomoć. Moguće da mu je u onom startu malo pre verovatno stao na nogu, ruski fudbaler. Nema drugo što da bude. Nadamo se da će sve biti u redu sa fudbalerom koji je u ovom prelaznom roku stigao iz Crnogorske lige, iz OFK Titograda. Kao što znate, Čukarički je napustio Kamenović koji je otišao u Lazio. Tošić je taj koji igra na mestu levog beka, a drugi koji će mu praviti konkurenciju je Roganović. Roganović je ovako snažan igrač. Mislim da izašao na izmena, mislim da vidim Tošić da ušao u igru. Tako stvarno nema potrebe da se rizikuje sa nekim povredama ili bilo čemu sličnom. Broj 3 Tošić je tu. On je došao prošle godine u ekipu Čukaričkog iz Mačve. Savić je dobro zagradio ispod Huševića. I sad polako već ulazimo u završnicu utakmice. Sudija ne bi trebalo bolje kako nešto da produže meč, igra se još 2 minuta. Dakle, vrlo dobar nastup ekipe Čukaričkog. To bih rekao i nevezano za ova 2 gola koje su dali u poslednjih 10 minuta meča. Su zaista odigrali vrlo, vrlo korektno. Malte ne kao da su igrali u prvenstvenu utakmicu. Ali dosta dobro su funkcionisali. Bez obzira što su prvi primili gol, Klušević je jednu loptu sa ivice 16-terca lepo plasirao u ugao golmana Petrovića, koji je kasno video loptu, zakačio je malo ili nije uspeo da je izbaci. Tako da ono završilo mreži. Međutim, već praktično sledeći napad u sledećem minutu je, posle dobre akcije Jankovića, to jest asistencije ka Vidosavljeviću. Vidosavljević koji je nekoliko minuta pre toga imao dobro jednu priliku, šutirao je sa nekih 12-13 metara preko prečka. Ovaj put je bio precizan, pošto je tu loptu sa 6-7 metara plasirao desnom nogom u onaj deo mreže golmana Šamova koji on nije mogao da pokrije. Igralo se u drugom poluvremenu, vidi se sami kako. Bilo je manje prilika nego u prvom delu, a onda u samoj završnici 2 gola, 83. minutu meča Savić. Je povisio na 2-1. A u 2 minuta kasnije, 85. minutu meča Čolović je postigao i treći gol. Smelčuk, broj 27, je takođe u igri kada je kipar se nalao u pitanju. Rekao smo već da je Roganović zamenio Tošić. Savić. Čolović, odlično ka Kovaču. Kovač ima Kajevića. Nije stigao loptu do Kajevića, nije odmah asistirao Kovač. Igraju sad sa puno elana, fudbaleri Čukaričkog, logično, pošto su poveli sa 2 gola razlike. I sledio svira kraj. Dakle, čuli ste kad su pali golovi, ko je postigao golove. Sve u svemu, vrlo dobar nastup
futbolera Čukaričkog, ovde u austrijskom selu Zeebodenu i pobjeda nad Arsenalom iz Tule, ruskim premierligašom od 3-1. Puno pozdrava iz Austrije. Završena utakmica pobedom Čukaričkog 3-1, na kraju ste ubedljivo dobili, kao i obično, čvrstu rusku ekipu, Milutin Vidosavljević, tvoj komentar meča. Pa dobro, znali smo još pre utakmice da nas čeka jako težak protivnik, s obzirom da iako je danas bilo teško vreme, pre utakmice je padala kiša, pa je onda ugrejalo sunce, onako je baš je bilo teško vreme, ali adaptirali smo se najbolje moguće, spremali smo se za ovu utakmicu i na kraju, ja mislim, i zasluženo pobedili. Imao si jednu lepu šansu preko prečka, ali si posle toga dao jedan lep gol? Pa da, imao sam pre gola jednu lepu šansu, ali onda sam u sljedećem napadu odmah bolje realizovao i bio skoncentran i sanji. Kako podneš ove pripreme, a je ono klasično pitanje? Pa dobro, pripreme kao i svake, uvek se radi jače nego kada krene prvenstvo, ali mi smo profesionalci i spremamo se što bolje jer nas očekuje i težak raspored u prvenstvu, a imamo i teškog protivnika u Ligi Konfederacije. Žestoka je konkurencija za mesto u timu? Pa dobro, da, ima baš dosta igrača na toj poziciji, prednjeg veznog, kako mogu da kažem, ali tu smo svi, namećemo se, radimo i baš mi je drago što svi ovako dobro radimo i treniramo, pa ćemo vidjeti ko će se izboriti za mesto, ali najbolje od svega je što je atmosfera u ekipi jako dobra. Hvala puno, bio je to Milutin Vidosavljević.